kraju bih želao da najavim jednog velikog umetnika. To je taj koji me pomera, to je taj koji me obara. Je veux de l'amour, de joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre jambe qui fera mon bonheur. Nije htjela, nije htjela. Subotom uveče družimo se sa licima koja zvuče poznato i zrače neverovatnom energijom, a sinoćni pobednik Aleksa Jelić kao Beyoncé oborio je sa nogu celu Srbiju. U prvoj epizodi imitirao je Cecu, srpsku majku, a sinoć svetsku majku, i morala sam da ga pitam da li si se seksipilnije osjećao kao Ceca ili kao Beyoncé. Pa kad sam bio Beyoncé, definitivno. Mislim, na šta, Ceca imala drugačiji jedan fazon i sve to, i to je nekako više bilo karikiranje, parodije, ali opet sa nekom mojom određenom dozom harizme. Prvo sam kostim, su bile pantalone uske, jaknica preko toga, ona majica, ovo ipak u pitanju korset, mislim, ja sam se stvarno osjećao kao da sam go na sceni. Pa šta misliš, šta bi Beyoncé rekla da te je videla? Pa na šta, ja se iskreno nadam da bi mi rekla ono, da bi mi rekla bravo, da bi mi rekla da bi se svidjela, da bi mi rekla možda, ej, ovo si uradio super, a možda bi mi rekla sve je bilo super, ali dođe te naučim ovaj korak, možeš da uradiš bolje. Da pitamo Minju. All right, that was pretty good. Ostavio si je bez teksta, a Jay-Z-a? Pa ja mislim da on tek ne bio što imun. Ne, ne, šalim se. Pa ja mislim da bi me možda sad, s obzirom da su u Australiji na turneji, možda bi me pozvali da ovdje dođem da zamenim jedno veče u nekom nastupu. Eto, Beyoncé, čula si, možeš da predahneš malo. Aleksa, hvala ti. Ko kaže da subota mora da bude zabavna samo ako se izađe? A sledeće subote ponovo slušamo i gledamo lica koje nam zvuče poznato. Radio S.